Kokoruš veličanstveni stvorio Igor Brakus, napisao Nikola Gregović. Na srpskih 1% teritorije postajala je sve veća gužva. Pored Srba, koji po nekakvoj bizarnoj logici i treba da budu tu gde jesu, ispod šljive su se našle i Jevrema, jalova crnogorska princeza u trenutnom turskom zatočeništvu, kao i Olivera, supruga Bajašitova. Shvativši da su tamo gde nisu baš dobrodošle, morale su da smisle kako da neopaženo pobegnu od strašnih Srba. Jevrema, imaš li kakvu ideju? Ne smemo se dugo zadržavati ovde. Bićemo otkrivene. Ako Srbi skapiraju da smo iz turskog kampa, silovaće nas, onda ispeći i pomešati sa rakijom. Šta misliš? Zašto im se ta rakija zove mučenica? Kuku mene, ja u najboljim godinama u rakiju da završim. Nego, će Ibrahim nestao? Pobegao je čim je shvatio da nismo na turskoj teritoriji. Ovi Srbi samo blenu u nas. Njega nisu ni videli. I ostavio nas dvije ođena same. Što ćemo sad? Neću da završim u mučenicu. Ne kukaj, nego smišljaj kako da umaknemo. Pogledaj onog debelog kako je crven u lice. Sigurno već smišlja kako u kazan da me ubači. Milojko, meni je sin. Ti ne panikuj, hoćeš od ove dve, ja ću ono drugu. Ovo nam je jedinstvena prilika da oplodimo nešto živane. Nas Srba bogati, pa nema ni za pola poštene bitke. Ovako, ti i ja se pofatamo sa ove dve, plodni kakvi ja smo imao odmah da nakote Srpčiće. I za 6-7 godina imamo makar jedan streljački odret. Jebi samo da pamparčem nešto. Nisam ti ja za te ratničke akcije. Ja sam taktičar. Ona crna mi je baš po meri. Krećem u akciju. Zdravo, mala. Jel vam nešto potrebno? Znaš kako kažu, jednom kad probaš srpski, svi ostali bit će ti mrski. Sram te bilo! Opa uči me. Deder ja da probam kod ove zrikave. Molim vas, debeli gospodine crvenoga nosa i lica, nemojte me u kazan za rakiju. Evo, často svraćaš ovde. Nisam te do sad viđu. Ja, Lupi mu šamar! izvinite. Sramota! Ovako da postupate sa damama. Idemo odavde. Doviđenja. Ove vole žene garant. Deder da popijemo po jednu mučenicu. Čika Milojko, čika Živane, našao sam mrtvog goluba pismonošu dok sam čupkao stidne dlačice ispod maslačka. Daj tog goluba vamo, Hadži Tasiću. Ali to je moj mrtvi golub, nazvao sam ga Velja. Samo da mi uzmemo tu poruku koju je nosio, pa ćemo ti ga vratiti. Što je nešto sluzam. Sunce ti poljubio, ali su sitna slova. Daj to da vidim šta piše. Dolazimo za 2 nedelje. Budite spremni. Sve vaše neprijatelje ćemo brutalno eliminisati po dogovoru. Spremite ugovorenu sumu i neće biti nikakvih problema. Ko je to? Je se potpisao? Kara Raka i Jago. I Ljedomir mijanmarskih transvestita. Gotovi smo. Turci šalju Kararaku i Jaga na nas. Ništa nam ne preostaje drugo nego da se olešimo i da sačekamo neumitnu sudbinu. Mali, slatki, mrtvi golub Velja, vodim te da papaš malo lubenice i nemoj da jedeš koštice, jer će ti lubenica izrasti u stomaku. Za to vreme
u šumarku u blizini srpskog kampa. Jesi li čula? Kararaka i Jago dolaze. Ko su oni? Nikad nisi čula za njih. To su plaćene ubice. I to najbrutalnije. Jednom ih je moj bajašit angažovao da likvidiraju nekog Slovenca koji mu je prodao loš hašiš. Kararaka ga je uhvatio, napunio mu usta hašišom i zapalio ga. A Jago je pohvatao decu Slovenca i te klince mu zabijao pod nokte. Užasni ljudi. Pričaj mi još nešto o njima. Malo sam se ovlažila. Da li me to oči varaju? 2 gole deve same na proplanku. Kuš, životinjo! Ali mi nijesmo gole. Oprostite ovom bezumnom stvoru. Stalno je napaljen. Ko ste vi? Ja sam Vila Travijojla, a ovo je Crven Ban. Da li ste negde vidjeli Srbe? Traže me. Ako me uhvate, ima da me obrežu. Kažu da kad se muškarac obreže, ona stvar izgleda veće. Gde ćeš veće, Drakuli te pojeli? Srbi. Ima li Srba u blizini? Nema, mi smo isto pobegle od njih. I vas su hteli da obrežu? Crven Bane, pusti devojke na miru. Moramo da krenemo, znaš, zbog onog goluba. Goluba? Što si ga ubio kad si špricnuo. A? Da, da. Kakav golub, o čemu pričate? Da li umete da čuvate tajnu? I dok su na poljani deljene najintimnije tajne između vile transvestita, satira sa konstantnom erekcijom, jalove crnogorske princeze i turske neveste Olivere. Vila transvestit? Satira sa erekcijom? Dajte bre ljudi, ko piše ove gluposti? Još jalova crnogorska princeza. Ovo je kretenizam i ovo neću da čitam dalje. I dok su na poljani deljene najintimnije tajne između vile transvestita, satira sa konstantnom erekcijom, jalove crnogorske princeze i turske neveste Olivere, u crnogorskom kampu se sa velikom zebnjom iščekivao dolazak goluba pismonoše.